Zdravo, deco! Danas je dan za igru u zemlji igračaka. Hajde da se svi igramo zajedno na velikom magičnom tepihu. Sastavimo slagalicu od 23 dela. I dobit ćemo podlogu za igru sa preko 20 čarobnih melodija i čudesnih zvukova iz zemlje igračaka. Magična novi podloga za igru čeka vas u Imago tržnom centru u Dečanskoj 14 u Beogradu. Vidimo se u Imagu!